Preduzeće AD Dragan Marković bilo je domaćin veterinarskim inspektorima koji obavljaju stručni nadzor na području grada Beograda. Povod za njihov skup bila je jednodnevna edukacija na temu dobrobit životinja, a farma svinja u Ratarima nije bila slučajan izbor. Ovo je državna farma, mi smo državno preduzeće, znači država je vlasnik preduzeća 72% i verovatno i to ima uticaj, ali pre svega zato što smo mi u vreme poplava se združili i zajednički radili na sanaciji ovih problema i preduzimali mere da ne dođe do šteta, ne samo znači u preduzeću Dragan Marković, nego i kod individualnih poljoprivrednih gazdinstava. Stočni fond na ovoj farmi trenutno čini 20.000 svinja, što u ovom preduzeću smatraju idealnom situacijom. Uginuća su ispod plana, što je najvažnije za svaku farmu svinja. Imamo najveću oprasivost koja je do sad bila, 83% je oprasivost krmača i nazimica, tako da se nadam da ćemo ovaj trend nastaviti. Nažalost, pala nam je cena značajno. Prošle godine prosječna prodajna cena je bila 180 dinara, sada je cena bila pala i na 120 dinara. U prošlogodišnjim majskim poplavama farma u Ratarima nije pretrpela štetu, ali preduzeće jeste. Međutim, do sada nisu dobili nikakvu pomoć, iako su je tražili od svih institucija. Imamo problema oko obezbeđenja stočne hrane, jer je nama uništeno 1717 hektara, šteta je 343 miliona, opštinska komisija procenila, imamo pomoć oko obezbeđenja stočne hrane. Tražio sam pomoć za nabavku kukuruza, kredit od 50 miliona dinara, valjda ćemo to dobiti jer ako ne dobijemo ne znam kako ćemo obezbeđivati tu koncentrovanu hranu. Farma svinja je ključna proizvodna jedinica AD Dragan Marković, pa su i očekivanja od predstojeće privatizacije velika. Mi ovde smo svi za prodaju preduzeća, i sindikati, i radnici, i menadžment preduzeća i mi očekujemo da će ministarstvo i agencija naći načina da pokrene tu prodaju. A ako slučajno zbog restitucije bude problema, nadamo se da ćemo mi ući u ona zaštićena preduzeća, jer šteta bi bilo sad sve ovo da propadne kad smo sve podigli, angažovali, aktivirali sve organizacione delove, preduzeće normalno posluje i u nekim normalnim uslovima može odbacivati čak i 3 miliona evra dobiti, ja to odgovorno tvrdim. Za kupovinu preduzeća postoje zainteresovane firme, a konkretni odgovori očekuju se posle 31. maja.